Lepo sam ga sačekao je. Sve mi ugulio. Dobro. Dobro. Okej, sam. Imamo ovaj drugi štap. Dobro, samo polako. Ne gledamo nigdje, znači. Kakav god da je, dobar je. Šest strana, onda. Kanat. Lako, pusti mu ovaj, ako trebaš drill, brate. Otvik. Nisi baš lepo uhvatio. Stavio sam na kanap. Stavio sam na to. Ovo je neko šestice, sedmice neki. Ovo je veliki. Okružemo. Ti da ga sad preuzmeš. Bravo, brate. Rekao da je pred kraj dana. Nema slikanja. Odlično. Nema početničkih grešaka. Jedan klipit će biti možda, ali... Bravo, brate. Predobre. Bravo, ono je sigurno 6. Budna gora, ti što si vidio? Je. Koje si? Gore bre, pa mi šta me opustio se skroz. Jebate. Male rekice neke. To je to. Dobar. Evo da. Drugo samo baciti. Ome redov ne brate, bo ne podivlja. A ga ti zamali. To nije nešto pretjerano veliki, ali mislim da... Ja sam jače kontra lupio. Mora da zacvili ovaj. Pustio si ga malo ovaj. Kako? Da, pustio si ga, vidim da je... A si kako uzima, brate? Zadržao, brate, ali moraš da znaš, treba ti vremena da malo poceneš da li je ovaj... Da li je zadržao, brate... Evo kojim panovima.
nemaš nikakvu skrbu. Samo da vidim. Ali... To je visoko ovaj. Okej. Dobro. Dobro. Ko je? Ja potilče, evo, ajde već. Ja, požurio se, pusti se. Čekaj. Bravo si. Nije loše. Bravo. Sve ratničke igre. Izvinim. Slabo uzimam. Znači, Šta sam uradio? morat ću na... Znaš što sam uradio? Pomerio sam ovako. Ovako sam nosio. Da? Tek sam osjetio da je onako malo ga pokrenuo. Preveliko mi je olovo. Ne može da se pece na štap tako. Da nisam pomerio, ne bi osjetio uopće da uzeo. Ajde slušaj tako, što ima 5 riba. To je to. Bravo. Dobra. Sauję. Brate moj. Spadam kad mi daš koncu životinje, brate. Spavaj. Brate moj. Veliki, brate. Dobar. Prođi, brate. Dođi mi kanal.
polako, ne želimo, ne želimo. Dobar, ajde, 5 kg veliki, dobar. Dobar. Naše. Bravo. 7. Dobre. Kako si bičku bati, bre, šta je sad ti gudu? Nemoj da se tu igramo. Ajde, izvedi ovo ono. Naše predmeta, djeco bre ovo. Nije toliko veliko. Ima masicu, ali nije uvijek. Dobar je. Ali plivo, a? Kiće, šta imaš da kažeš za naš podvig? Ovo je uporno se isputi, a? Neka. Odlično, petice, šestice, nešto. Puk. Lakše se diše, vrati sad. Jel' tako? Tako je, bre. O, brate, dobri su. Neka četvrka. Kako je obigravao i neće. Evo sad. Što ga počne da već sam. Evo ga. Smirno. To je to. Bravo. Sve dobro. Ne, samo polako. Ovo da mu dam kontru, što nisam lepo. Nije toliko veliko. Sada je dvojka. Možda manje. Ja ne možda vidite gore. Procena, jedan zemlja. Ćeš me redati? Sam ga sačekao. Mora neki mali da bude, ali tako ne može? Tako.